Piroćanci su veselo ispratili 2023. godinu uz muziku sarajevskog benda Valentino na gradskom trgu. Okupio se veliki broj naših sugrađana, ispratilo staru 2023. i dočekalo novu 2024. godinu uz želje da ona bude bolja nego prethodna. Poželjela sam da budemo svi zdravi, da bude mirna ova godina. Pre svega zdravlje, jer sam po zanimanju lekar. Da Bog da, da svima nama bude sve najlepše u ovoj godini. Zdravlje. Mislim da je zdravlje najbitnije. U novoj godini svima puno uspeha, puno sreće, puno zdravlja. Ja to još razmišljam. A za ostale, za sve ostale, šta si poželjela? Ja sam poželjela od svi da budu srećni. Zaista je puno ljudi došlo na trg, vidim da su svi veseli, zadovoljni, tako da mislim da je sve u najboljem redu. Vatromet je zaista bio odličan, na kraju je bilo zaista oduševljenje publike. Tokom cele večeri služilo se kuvano vino i čaj, Piroćanci su u glas pevali hitove Samo sklopi okice, Volim te još. Volite se još više u novoj 2024. godini i želim vam dopisništvo Bela Mi televizije iz Pirota. Volite još, kao prije misli na nas, kao prije volim.